Predrasuda je da učenici tehničkih srednjih škola ne posećuju biblioteku i ne čitaju knjige. Dokazali su upravo đaci Staropazovačke srednje tehničke škole na oglednom času u biblioteci, gde su prezentovali kulturu čitanja i učenja. Učenici koji su učestvovali u programu glumili su poznate srpske književnike i pesnike. Mi sve što radimo u školi upućujemo decu na knjigu, upućujemo ih na ono što je zapisano i više na njihovu inicijativu, a u saglasnost profesora uradili su jedan ogledni čas sa tom temom, znači gde će biti učenicima prikazano ono što treba da znaju, a naravno sve uz njihovo učešće. Dobro osmišljeni ogledni čas učenici su pripremili zajedno sa svojim profesorima, a akcenat je dat na učenje, čitanje i korišćenje biblioteke upravo u ove svrhe. Pokazali su umeće pravilnog čitanja i izgovora kroz čitanje pesama i članaka, kao znak veoma dobre saradnje sa Staropazovačkom bibliotekom, koja je također učestvovala u organizaciji ovog događaja. Đaci su za direktorku biblioteke Natašu Filip pripremili prigodan poklon.